Većina duhovno probuđenih ljudi govori ja jesam, ne shvatajući da je to samo pola istine. Jer čim kažeš ja, već si izdvojio sebe iz beskraja, poput talasa koji se na trenutak odvoji od mora misleći da postoji sam. Ja je prvi dah univerzuma kroz čovjeka, prva iskra svesti koja je poželjela da upozna sopstvenu svetlost. To je kap koja još pamti okean, ali se boji da mu se vrati. Ja jesam je početak buđenja. To je trenutak kada svest kroz čovjeka prvi put izgovori sebe, kada iz tame ličnosti progovori svetlost postojanja, ali to još uvijek nije kraj puta, to je poziv ka njemu. Jer iza ja počinje tišina. U toj tišini više nema onog koji govori. Nema ni posmatrača, ni reči, ni misli. Ostaje samo jedno, jesam. Jesam je čisto postojanje bez imena, bez granice, bez potrebe da se predstavi. To nije ja jesam svetlost. To je sama svetlost. Kao kada se plamen stopi sa suncem i više ne zna gde počinje on, a gde počinje zvezda. Nema više mosta između tebe i Boga, jer most je već postao reka. Kada se ja rastvori u jesam, nema više onog koji voli, postoji samo ljubav. Nema više onog koji gleda, postoji samo gledanje. Nema više tebe. Jer sve što jesi već jeste. To je povratak u izvor gde svest ne izgovara sebe, ona samo sija. Zato ne pokušavaj da budeš neko. Samo budi. Ne izgovaraj, osjeti. Ne traži Boga, diši ga. Ne pitaj gde si, jer gde god jesi tamo je on. Na kraju svega, kada sve reči utihnu, ostaje samo jedno. Jesam. Jer u sada je izvorni mir. Stanje čiste svesti bez akcije, spremno da pokrene sve. Tu prestaje čovjek, a počinje božansko postojanje.